Aha, dobro, pukla je veza. Onda ćemo svratiti u zadrugu 6, iako je mnogim gostima bude neprijatno da se prisjećaju nekih situacija iz zadruge i žele da se o tome ne priča, da se od toga ograde i tako dalje. Narod pita, zadruga se bavi upravo zadrugom, prethodnom sezonom koja je iza nas, a to je zadruga 6, a u toj zadruzi 6 je Marko imao taj neki odnos koji su mnogi zadrugari, o kojem su mnogi diskutovali, a to je upravo odnos sa brendom. Pa hajde se podsjetimo kako to izgleda i da komentarišemo. A ne mogu da podnesem jeftine dezodorance, bre! Ajde, brendome! Ko ponižava ljude? Ja? Zašto? Zašto ja ponižavam ljude? Zašto? Što su naprskali dezodorans, ne mogu da diše. Ne osjećam ništa ovde, brate. Pa dobro, sedi tu, ko se šta pita. Je, znaš ti kako je tamo gasna komora, šta je? Pa idi pa vidi. Štipa za oči i za nos. Ne da mi mama, brate, stroga je. Štipa je za nos. Šta ti? Štipa je ti noge za nos. Imaš kečap od prošle subote, od pice kad smo jeli. Pa šta? Jeste zajedno jeli? Da, brate, zajedno smo delili pice. Bristali ste s istom čarom. Isto. I sad donosiš iste taj giš. Šta ti meni dobecaš nebitan si skroz? Pa da sam nebitan, ne bih gledao u mene. Pa obraćaš mi se. Ne bih me uhodio. Evo, on mi se obratio, ti si mi se obratio i šta si... Ko ti uhodi? Uhodiš mi učer tu ja. Sanja, ili ja blejim sa tobom ovde ceo dan i uči ceo dan? Dolazi da kuva jaja, ne znam i kako se kuva jaja. Ja kuvam jaja zato što ja kuvam jaja. Uhodi me konstantno. A ti gledaš kako ja kuvam jaja, šta? Nego ti dolaziš da gledaš kako ja kuvam jaja, ne bi li naučio nešto, a na sanji ti me uhodiš mene i... Ti misliš da ja ne znam kako se kuvaju jaja, pa sam došao da vidim kako ti kuvaju. Pa juče si ispitivao Tamara. Tamara može da potvrdi da si... Šta ne bi nije jasno vezano za mene? Ti bi da se svađaš sa mnom. Ti bi da se svađaš sa mnom, šta? Ne, nikako. Ti mi nije da četvrte. Vidim nešto mi dobacuješ ceo dan. Jel ti smetaš što te ignorišem? Kad govoriš kako nešto smrdi... Jel ti smetaš što te ignorišem, šta? Ne, to mi prija iskreno. Pa šta mi se obraćaš onda? Ali poraško me ne ignoriš, nego uhodiš. Na totalno si ignor. Dobio si zadnje reči. Struci, ja znam da si ti ložiš na meni i na brendu i to, ali... Stvarno se ne ložim na tebe i na tu flašu. Ako imaš neke seksualne nagone, pokušaj da dokažeš svoju seksualnost sa palčicom, na primer. I da provedeš malo više vremena sa njom. Hvala. To je, jes, jes. Tako je. Kome šta ovde još nije jasno? Bitnije da nastaviš. Hoćemo da pričamo o Singapuru. Mirišiš na Arizonu. Mirišem na Chanel 5, Malmazel, ženski parfem. Nije ženski, nego unisex. Ti si unisex. Tako je. Jeste, namerno sam ostavio ovde večarača pored mog kreveta. Da biste imali šta da pričate dok sam ja u hotelu i nisam u temi, ja sam ostavio prljave čarape pored kreveta. Nije hotel, nego deponi takvu mogućnosti. Nismo prisali o tvojim čarapama, već smo uzdisani njihov smrad. Ne, Petruće, čekaj, evo Petruće. Izgleda bi ti voleo nešto, ne može. Idemo dalje. Što moram, skrenuo sam ti pažnju jedno 10 puta, znači kad mi tako priđeš, ja ti kažem, ne mogu da pričam s tom, ometaš me, nerviraš me, dosadan si, znaš šta, ti nisi reagovao. Tako je. X puta kad god sam sa Slađom, prilazio si. Da, ti si meni dosadan, pa ja volim da priđem da vidim tvoju reakciju. E, ne, ja volim tvoju reakciju. Ja tebi kažem, ti si dosadan, nema problem da ja popričam s tom kad ja hoću, razumeš, ali ti jako si nametljiv, razumeš, i ubija me, razumeš. Koliko si nekad zanimljiv, toliko kad se namećeš, nisi zanimljiv, razumeš, to moraš da shvatiš. Nevezano za to, za neke druge stvari. Govorim ti zbog tebe, razumeš, zato što ti negde neke stvari da popraviš, da sutra budeš bolji ti. A konkretno, kažem ti, gde ja 10 puta sam morao ti skrenem pažnju u odnosu i sa njom i sam kad sam bio, konstantno si prilazio i iz tog razloga moram sada realno i pred svima i ovako da ti kažem. Dobro, to je tvoja stvar što ti, tvoj problem sa Slađom guraš pod tepih. Ne, nije problem. Da, guraš pod tepih i kad tad će ti se to biti o glavu. To je onaj dan kada su dvoje ljudi koji spavaju, Sanja i Marko, bili tu, ja i Jelena Glubić. Kada je Slađa ustala ovde iz čiste mira, počela se češlja i počela priča o diskvalifikaciji, stop nasilju i slično tome, dok si ti bio u zatvoru. Pa sad pokušavaš da skreneš sa te teme, jer si joj prešao preko toga i odlučio da gurneš po tepih. Ne, vidi, ti sad guraš po tepih, tvoj problem. Tvoj problem je konkretno. Ja problem nemam. Ne, tvoj problem imaš i prilazio si i Žana ti na istu stvar skretala pažnju sa Marko Markovićem i dosta ljudi koji su odnosili. Svi ste u parovima, svi ste zauzeti, niko ne može da prošeta ovo ono.
tu hoću ti skrenem pažnju da, da kad neko ne želi da šeta s tom, ne možeš da se namećeš, razumeš? Dobro, ona mi je obećala da šetam sa njom. Nebitno, dobro, razumeo ja te, sam šta si htio ja da kažeš, nemoj da pametuješ. Dobro, ne pametujem, hoću ti objasniti, obrazložim zašto sam te naveo. Ne bude iz dobro, nekog hira, Marko. Nego iz toga, razumeš? To, druga osoba će biti Neca, isto osoba ono, koja realno ne može da me ne primeti i konstantno, znači, ima potrebu da van crnog stola i van ovih stvari da dolaze da me komentariše i da mi nameće, da mi priča o tome šta ja radim. Znači, on ide za mnom, ja ne znam, dođem u garderobe da se presučem, on meni dođe i ide i govori mi, e, ti si fake, ti si ovo, ti radiš ovo, ti si zbog realitija. Pa ne, sredno, to je činjenica. I znači, na garnituri, na vama, nama, znači, bukvalno ide čovek, imam osjećaj... Imam osjećaj, znači kao da me uhodi, da je opsesivan i da konstantno pokušavam i skreće pažnju na moje učešće ovde. Ja ne znam da li ja toliko nešto pogrešno radim ili šta ja ovde radim, da on meni mora, ne znam ja, na sve to da skrene pažnju i da ide za mnom i da li da iritira, da me nervira, da mi, ne znam, to je valjda neki njegov deo igre i iz tog razloga navodim kao dosadnog. I treća osoba je Jelena Golubović koja konstantno minira sastanke, ponavlja se po šablonu. Znači, suština je da u njenom izlaganju bude što dosadnije, da što više ljudi iziritira, ne bi izazvala reakcije, eventualno napravila sebe žrtvom. I iz tog razloga smatram da po tom tvom šablonu si, i pukla psihički i verovatno završila na lekovima za toga. Telefona kad završiš na lekovima, na nekim ostalim stvarima. Tako da to je to od mene.